noche. Uf. Jeste, kako sam popravio kondiciju, sad siđem ni stepenice i ništa, nema ono kao... Da, mogu zakopčan sako, gledaj, ovo vidi, ovo vidi, ovo vidi. Opa. Zato što je u toku ovaj konkurs za moju devojku, pa se trudim da izgledam što bolje. Imamo tri prijavljene za sada. Za ovih 12 dana koliko traje akcija. Tako da, ovaj... Čim nađemo prvu bez brkova, konkurs je gotov. Našli smo onu devojku što je bila u muškarcima, ono, videli ste ono. Da. Lepa žena, da, doktorka, da, da. Ali nije baš doktorka, nego više hirurg. I ja tu nešto ne bih mogao baš da spavam opušteno, dakle. Da, prvo što me pitala da li spavam na leđima ili na stomaku. Pa pošto ja spavam na boku, onda sam najbolj duplo. Tako sam rešio da izbjegnem to. Da, ne bude... Ali ipak šaljem joj jedan poljubac. Nikad se ne zna, možda se sretnemo negde u Nišu, ona ima nož u ruci slučajno. Kapirat. Dobro, krećemo sportom, može. 29. maja u Sava centru biće proslava 25 godina od osvajanja titula evropskog prvaka koji je fudbalski klub Crvena zvezda osvojila u Bariju. U pitanju je zaista veliki događaj, biće pun Sava centar i možda po prvi put smo se svi nekako organizovali da to zaista obeležimo na jedan lep način i da uradimo nešto originalno i kreativno, pre svega zahvaljujući Jugu Radivojeviću, našem reditelju. Tu će biti prikazani filmići o životima svih fudbalera iz te generacije koja je bila prvak Evrope, a ja ću večeras pustiti moj kratki film. Ja sam imao tu čast da budem tata Vladimira Jugovića. Jugović, Jugović do Pančeva, Jugović! Prosinečki je tu, Prosinečki! Mihajlović u sredinu! Sava centar, 25 godina od Barija. I... Bože, kad sam gledao tu utakmicu, da mi neko rekao da će biti tata Vladimiru Jugoviću. Očigledno od mene nasledio talenat, jeste li kako zvonu? A nema, to je, majke mi. Čudo. Da čestim vaterpolistima Partizana titulu u vaterpolu. Oni su šampioni Srbije. Bravo. Očistili su nas 2-0. Okay. Carinici pronašli čarapu punu zlatnih dukata iz 1923. godine. Drugu nikad nisu uspeli da nađu. Topalku, u moje vreme se nije drogiralo, već se samo lizao selotip. A očelavio je od nervoze što ne može da nađe onaj početak. Filip Vujanović uručio je ministru Slovačke Miroslavu Lajčaku orden Crnogorske velike zvezde. Tako da sad Lajčak ponosno nosi orden Mime Karadžića.
Bio rođendan, pevačica Cher proslavila je 70. rođendan, a njene grudi proslavile su 7. rođendan treći put. Sad sigurno još svi zamišljaju to palka kako liže se lodi. Možda su tako i počeli da se, da, ako ne možeš da nađeš ono, onda kao lizneš. Ne znam. Ovde se duvo lepak, nije se lizao se. Možda u Srbiji se teško živi, pa zato se lotep. Velika Britanija predstavila je nosač aviona koji nosi ime po kraljici Elizabeti II. Pošto su hteli da traje zauvek. Boris Novković se ženi 19 godina mlađom devojkom. Eto, kuda idu izgubljene devojke. To mi je, recimo, zanimljiva fora. Kad frajer nađe 19 godina mlađu ribu, vi aplaudirate, je li tako? A rugate se Verici Rakočević, koja ima samo 30 godina mlađeg muža. Ne, mislite i to, je li to? Dajte onda jedan... Šta mislite, gospođo, da je mnogo? Pa, zavisi šta vas zanima sad. Ako ste za neki kulturno-istorijski sadržaj, onda je velika razlika. To je... Ako hoćete, mislim, idete u bioskop i muzeje i ovo. Pa dobro, ali ona ima druga interesovanja, razumete? I nema sina, ona ima čerke, nje je malo lakše da... Da, ne, ja vas razumem, ali razumite i vi nju. Mislim da nećete uspeti, nisam uspeo ni ja, ali... Ja mislim da je maksimalna razlika koja je podnošljiva tu negde do 17 godina, ne više od toga. Dobro, 10, je li 10 okej? Okay? Mislim da muškarac, je li okej okay da muškarac bude sa 10 godina mlađom devojkom, ženom, tako? Što on ne jebe, ne. A da li može, ja sad ja da... Niste razumeli kad kažem 11, mislio sam mlađom. 10 sam rekao, koliko sam rekao, da. A 11? Pitam za ortaka, da li je okej okay 11 godina razlika? Francuzi u redu za benzin. Pa mi smo 20 godina ispred njih. Normalno. A više od 100 policajaca upalo je u Google. Nešto su pretraživali. Da. Kad su našli, šef je rekao jahu! Htio sam da najavim i Belgrade Calling Festival, dva najveća imena ovog leta u Beogradu. Nataš Majdanu, Simply Red, 23. juna i John Newman, 22. juna. Dva puta do dve karte za ova koncerta kod Baneta. A mi gledamo Fun Facts. Inače, ako hoćete, počnete taban dok vozite kola, iskoristite kočnicu, a ne gas, molim vas. Sa groblja u Čačku ukradeno je 30 nadgrobnih spomenika. Lopov je iskoristio priliku dok su pokojnici bili na glasanju. Novosadski robot Marko dobija devojku Saru koja hoda, govori i donosi čaj. Pa takvu devojku ne mogu ni ja da nađem. Pa ej, ne mogu. Albanac švercovao 15 kilograma marihuane u rezervaru. I tako je Kosovo primljeno u UEFA. Paparac opet ulovio Vladu Georgijeva, ne znam da ste ispratili to. Da, pisalo je, Vlado Georgijev trudnu Milicu cijelu noć ljubio u kafani. Ljubio je tu-tu-ru-tu-tu! Ovo je za nas! Inače, Vlado ima još jedan koncert, ako slučajno niste bili u areni, on će pevati na Taš Majdanu. 25. juna, Vlado Georgijev, Taš Majdan, naš stari dobri stadion za koncerte, ponovo radi. Trudna seka, šta je bilo? Ko ti je rekao aplauz, bre? Pa jebate, nemoj da me... Pa, majko.
Koja je razlika između američkih televizija i naših, to da vam sad objasnim. Oni gore imaju tablu, piše aplauz, u policiji publika aplaudira. A mi tu tablu stavljamo na papir Banetu koji vidi i onda on aplaudira. S tim što se desi nekad i da ne vidi. Ili kad nema, on vidi pa onda grune aplauz gde... Eto, tako sam teo to da podelim sa vama. Molim? Ja niste razumeli, tabla je inteligentnija od Baneta. Tabla se upali i grune. Kapirate? Bane služi da bi za***o stvara, ne da bi poboljšao stvar. Kapirate? To je trening za voditelja, ne, ozbiljno. Pa zamislite da mi radim ovdje, da je meni sve kako treba, da nema grešaka, da nema gluposti i to sve. To bi bilo kretinski potpuno, je li tako? Normalno bi. Hvala ti, druže. Ti mene za***aj kad god hoćeš, znači nemoj da se ti... Ti se opusti samo, nije meni... Nemam ja problem s tim. Da, da. Kad mu kasni plata, onda grune aplauz na pola fore, kao. Da. Trudna seka zapalila splavu. To su te promjene raspoloženja. Evo šta radi kralj matura nakon 25 godina. Je, znate šta radi? Vodi vojevanje na Radio S. Nina Lečić proslavila 30. rođendan, ali su morali da budu tihi jer je maturac kod kuće. Leka leži u potkrovlju ko ona baba u alo alo i lupa štapom dole. Tiše! Tiše! Srećan rođendan, Nina. Htio sam da najavim i Food Talk konferenciju koja će se 3. juna održati na Ribarskom ostrvu u Novom Sadu. Voditelj će biti Oliver Mlakar. Food Talk 2016. će otvoriti Christine Moreau, ambasadorka Republike Francuske, i Goran Sečujski, sekretar za privredu grada Novog Sada. Pa idite tamo, bit će svašta zanimljivo. A mi gledamo horoskop. Horoskop. Jarac. Posao. Najsigurnije vam je da se zaposlite kao istoričar. Svakog dana ima sve više istorije. Zdravlje. Razmišljajte pozitivno. Niste debeli, nego vas je lako primetiti. Ljubav. Čini vam se da nikog nije briga za vas. Shvatit ćete da grešite čim ne platite ratu kredita. Vodolija. Posao. Toliko ste loši kao pantomimičar da niko ne može da pogodi čime se bavite. Zdravlje. Vaš psihijatar tvrdi da ste opsednuti osvetom, ali neka, vidjet će on. Ljubav. Komšije su toliko glasne dok vode ljubav da kada završe čak i vi zapalite cigaretu. Je li imao neko nekad od vas glasne komšije? Jeste? Da. Nezgodno, jel da? Samo škripe kreveta. Nema vriske i ovo. Ima i vriske i škripe kreveta. Ima svega. Gde živite? Ja sam imao neke čudne komšije. Ovi jedni su se tukli, ovi drugi su glasno vodili ljubav. Više sam volio ove koji se tuku. Pa da, ovo. Ne, ovaj majstor je guslao sat vremena i onda se ja morao da objašnjam da to nije normalno, da sigurno čovjek bolestan, da nešto sa njim nije u redu. Tako, čitaj nešto, majku ti tvoju, normalno. Šta si navalio, komutav. U 19. veku se verovalo da čitanje ruskih klasika produžava život. Istina, treba poživjeti da bi se to pročitalo. Indijska poslanica upala u kanalizaciju. To je se u Kaluđerici ne bi desilo. Hrvatski ministar spoljnih poslova Kovač želi da Srbi i Hrvati imaju odnose kao Nemci i Francuzi posle Drugog svjetskog rata. Jedini problem je što i mi i oni hoćemo da budemo Francuzi. Severina ima novu pesmu, je znate to? Da, Severina je snimila spot sa plavom perikom u dvorištu Dragana Kojića Kebe. Bela ciganka, tebi bit ću ja. Zoran Kalezić kaže, vraćam se u Srbiju i dovodim brata Indijanca. Jer ako Srbiji nešto fali, to je još Indijanac. Saša Popović dao je 150.000 evra za auto i sad može da dalje ide, dalje ide, dalje ide.
Srbi najviše googlaju pivo, a Azijati bubrege. Pa da su više googlali pivo, ne bi sad googlali bubrege. A uskoro kafići u Knez Mihajlovoj bez bašti. Pa gde ćemo da uzgajamo nezaposlene, majko? A, jeste... Pa realno, a? Gde, gde? Ako zabranite ljudima da sede po baštama, oni će po prirodi stvari tražiti posao. A svi znamo da ga neće naći. Zato bolje ostavite bašte. Šta kažete? U publiku da dođe ovde kod mene? Pa ne mogu svi, ovde samo odabrani dolaze. Ovde nije... Ovo nije za svakoga. A jeste čuli šta ima novo sa Stanijom? Staniju proganja psihopat. Da. Znači, ona poza nije zbog slikanja dupeta, nego zato što se stalno osvrće da li neko prati. Da ne zna, da ne bude da je... Zmaja Čipova kaže, želim da me Happy sahrani. Pa morat ćeš malo da pričekaš da još neko umre, jer ne zove se to bez razloga parovi. Vreme za politiku. Vladu još uvek nemamo, ali svi su aktivni po tom pitanju. Za početak gledamo našeg ministra Marinka Maglu. Ajde, molim vas, dajte mi izjavu. Znači, ne, imam pet pitanja, nema mi pet Nemo, pitanja. Nemo, ja bez njega. Mislim, ne bi ja bez brata mogu, ja sam ekspert, ali ne bi bez brata, stvarno. Ne, upravo su ljudi odnos mi rekli, ne još dobiti ništa, mislim, što živite u njegovoj senci, sve mi jasno. Pa živite u njegovoj senci, pa vi, pa svi. Da, upali, sad je upali. Jel može? Sad je upali. Može. Upali. Milane, molim te, krećemo odmah. Tri, dva, jedan. Dakle, posle zapaženih uspeha na izborima, bili ste i u prethodnim vladama, recite mi da budemo direktni, da li ste dobili poziv od mandatara ili ga čekate? Ima, kad imate ovna predvodnika i onaj pas čuvar što čuva da ih ne bi vukovi poklali sve, dobra, onda ne treba ovna predvodnika menjati, jer ipak pas čuvar je taj koji sve nadgleda. Ali ne njemu u interesu ovna predvodnika da menja, jer su ga zavolile ovce i jer je on s njima u toru stalno i svaki dan. Da. Ajde, idemo sad bez okolišanja, molim vas, direktno, nemamo toliko vremena. Čak i u vašoj partiji dosta ste podeljeni. Znači, neki su za ulazak u vlast, neki su protiv. Koji je vaš stav, Gojko Magla? Normalno, partijski jedan život i reflektuje normalan život, standardni, kao recimo, kako bi vam rekao, imate farmu pilića, kokica. I sve sad kokice, njih većina bi volila s jednim petlom. Ta jedan peko, jako, on ide, on se šepuri. A ovaj drugi jadnik, koji isto treba da pridonese, neće nikus. Ali kakva je jajčanost? Kako će posle ta farma, koliko jaja će ona pridodati, to zavisi od oba petla, ne samo od jednog. Da, dobro, ako sam dobro razumeo vašu metaforu, niko vas i nije zvao iz vladajuće partije, a to je moguće i zbog toga što iz iste dolaze signali da im niste ni potrebni. Ma, tako da... To oni govore. Pa to oni govore. To oni govore, jel? Pa nisu, a šta oni meni trebaju? Meni, vi trebate, ko ozeblo sunce mi trebaju, dragi gledalci, oni. Pa šta mene brije, pa ne moram ja ovo da ja zbog naroda, pa ja, ićemo mi u opoziciju, mi smo državotvorna stranka. Pa šta ja ću 4 godine, šta mi, pa još mi lepše biti, ja odem u Zlatarić moj, imam malina koliko hoćeš, sa Mičitom mojim, 3-4 reda svaki dan oberem, u Valjevu na pijacu, posle u Belisimo kod Škorića na kafu i šta me briga, razumeš, uživat ću. Njegov Peugeot 205 da ga navizi po selu kako se ide. Ajde, molim te, izvini, čekaj. Molim. Samo sekund. Zdravo, braco. Pa, ma evo... Pa tu je Dadan. Kako znaš, ko ti? Pa ovo ide uživo. Ide uživo, smo u programu. Što? Dobro. Sve ću tako reći. Molim vas. Nastavite. Ajde. Dragi gledalci, naši dragi građani, narode i birači, izvinjavam se, ovo sve što je izgovoreno je bilo u afektu i to nije stav ni partije, ni mog brata ministra Magle, nego ekspertski i politički sam pogrešio. I zato ja apelujem na vladajuću većinu koji su pobjedili na izborima da ovo zanemare i da ćemo mi sve uraditi za dobrobit ove lepe zemlje, ove Srbije.
Radim danima 18.55 na radio TV. U stvari, ja govorim kao na radio TV. Ne znam da li su oni ostali na radio televiziji Vojvodine. Jesu, da. Dakle, oni su ostali, a svi ostali nisu ostali. 18.55 radim danima radio televizije Vojvodine, državni posao. E sad, postoji jedan čovek kome faktički dugujemo naše živote i sve lepo što nam se dešava. On nikada ne spava, radi od jutra do večeri i sve za naše bolje sutra. Cijele ove sezone pratimo rad našeg dragog premijera kroz žurnal. Hvala vam svima što učestvujete u ovoj akciji. Ja večeras imam sjajnog gosta. Sa nama je Radomir Antić. Za 3 sekunde ovde. Da, večeras, kao što sam rekao, imam izuzetno gosta i on spada u one ljude koje onako nije baš lako najaviti. Pa ću ja sad tu da probam nešto malo da izimprovizujem, ali da što pre čovjek uđe u studio. Sa nama je večeras apsolutna legenda jugoslovenskog, srpskog, španskog, evropskog futbola, velika legenda fudbalskog kluba Partizan i srpske reprezentacije, legendarni trener Radomir Antić. Ostavili dobar utisak na narod, a? Ivane, hvala, hvala, nisam očekio ovo. A, gospodine Antiće, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer i hvala na pozivu. Pa, ja mislim da čak i nije prvi put da smo zvali, ali mnogo je teško uloviti vas, ako mogu tako da kažem, s obzirom da ne živite ovde. Da. Stalno ste negde po Evropi, ipak eto, humanitarna akcija koja se događa na stadionu Partizana nas je to spojila. Yes. Ajde da kažemo, ja sam zahvalan na tome i organizatorima i vama što ste pristali i uopšte što imam priliku da budete u studiju. Ne samo sam ne samo da sam pristao, nego osjećam se privilegovan da učestvujem u nečemu tako lepo. Mislim, utakmica će sigurno vratiti nas u neko vreme, ali svakako za nama će ostati dobro delo, jedno delo koje je za decu. I zaista sam prezdovan što mogu da budem deo te priče. Ono što je vrlo zanimljivo, prvo da otkrijem, mi ovo sada snimamo dan pred utakmicu, tako da ne možemo mnogo da pričamo o utakmici, ali pričat ćemo o tome šta od nje očekujete vi, šta publika može da očekuje i tako dalje. Ono što je zanimljivo, to je jedna jako lepa humanitarna akcija koja je počela pre par godina vrlo onako, kad kažem skromno, pre svega mislim na mala vrata sa aukcijom dresova i tako dalje, i došlo se do nečega što čini mi se nikada neko fizičko lice nije uspelo da organizuje tako veliki fudbalski meč s takvim imenima. Upravo to. I mislim da svi zaslužujemo da učestvujemo u nečemu tako divnom. Ja mogu da samo budem ovako nezadovoljan. Uvijek sam smatrao fudbal da je ogledalo nacije. No. Da predstavlja, da svi se pogledamo u ogledalo šta možemo da uradimo da to bude bolje. I mislim da nam se pruža jedna lepa šansa za decu da napravimo jedan gest. Ja sam siguran da neće biti zadnja, ali Jovanu Simiću, koji je pokrovitelj svega toga, još jednom samo mogu da zahvalim na pozivu i nikad nisam jednog trenutka. Da. Ja bih htio iskoristiti priliku da mu čestitam pre svega što je uspeo stvari da dovede na ovako visok nivo, da mu se zahvalim na saradnji oko svega ovoga i što smo uspeli da napravimo ovaj intervju. Prva televizija i ja lično smo vrlo rado podržali tu akciju i zaista se nadam da ćemo svake godine gledati to. Vi ćete prvi put posle dosta godina vidjeti neke igrače koje dobro znate, koje ste trenirali. Jeste, imam veliku znatiželju da ih vidim, da ih zagrlim. Skoro sam pričao sa Vanetom Jovanovićem. Kaže, žena ima nekih drugih kombinacija, ali mislim da će je ubediti, ja kad dođete zajedno. Pa da, pa nek dođe zajedno. Šta? To jeste porodični događaj, doće ljudi sa decom. Ja, recimo, imam mnogo prijatelja koji će dovesti decu da vide te neke svoje fudbalske idole koje neki klinci nisu ni mogli da gledaju uživo jer su ovi završili karijeru. Bora Milutinović će biti sa druge strane. Bora, legenda, više od toga. Zaista jedan prijatelj koji je uvek na usluzi i srpskom narodu, iako živimo i jedan i drugi živimo van Srbije, ali nikad nam nije teško da budemo tu, da budemo prisutni.
Iako živimo ja u Madridu, on sad u Kataru, znači ne propuštamo ni jedan dan da vidimo šta se dešava ovdje. Kako su ta vaše prijateljstva, ajde kažemo i vi i Bora, spadate u tu grupu naših trenera koji su inostranstvo napravili zaista ogromne karijere za veliko poštovanje i trenirali najveće klubove Bora, pogotovo sa reprezentacijama, koliko, 4 ili 5 različitih išao na svjetsko prvenstvo, mislim da ga niko nije prestigao na svetu. Šta vi mislite da je vama kao generaciji dalo tu snagu i moć da možete zavladati evropskim fudbalom u nekom trenutku? Ivane, nešto bi ti rekao lično. Znači, moja generacija na koju sam ponosan, između ostalog, učili smo i marksizam. Da, dobro. To su ukinuli od moje generacije. Upravo to. I onda mi je došla na ideju kako ja koji sam učio marksizam, mogao sam da budem uspešan gde marksizam u kapitalizmu. U kapitalizmu. Da. Tako sam shvatio da nije do marksizma, nego do čoveka. Nego do čoveka, dobro. Da, to možemo da kažemo svima onda kao poruku. Upravo to. Da ne brinu za dogme, znači, jedino je važno šta nosi u sebi. Nekako je sada situacija u srpskom fudbalu takva kakva je i vi, ja smo se dogovorili da nećemo o tome da pričamo na neki način koji bi uvredio bilo koga, ali čovjek ne može da iskoristi priliku da vas pita šta vi očekujete od srpskog fudbala, od naše reprezentacije, pre svega u budućnosti. Desila se promjena trenera, desila se možda čak i smjena generacija, mnogo mladih igrača je pozvano sada. Da li biste vi vukli takve poteze i šta vi mislite o tome? Imamo li nade neke? Po meni, da bi se rešio bilo kakav problem, prvo moramo da ustanovimo da imamo problem. Kaže se sa pravom i najteži problem, dobro analiziran, je upola rešen problem. Naša situacija, aktuelnost, možemo damo samo jedan podatak. Mislim da smo prvi u Evropi po broju smenjenih trenera u jednoj godini. Govorimo o 30, 29 ili 30 trenera ove godine. Pričamo o trenerima klubova u ligi. U ligi. Tako i ovo, da. Zbog čega to kažem? Stvarno 29? 29 ili 30 trenera. Znači, i dalje postoji ono staro da u Srbiji u fudbal i medicinu svi se razumemo. Da, to je. A znamo ko je kriv, trener. Da. I u voditeljski posao se svi razumeju, to znate. Ja sam negde osjetio sudbinu naših selektora i da. Trenera, zato što posle svake emisije ima 10 njih koji mi objasne šta sam pogrešno uradio. To. Znači, početak je svaki... Težak. Ja sam od ljudi koji voli tradiciju. Naš srpski narod je običaj da kaže novo sito o klinu visi. Da. Daćemo našem novom selektoru 100 dana. To je otprilike realno rok da vidimo gde smo i šta smo. Ali smo svesni da nam je potrebna i svetsko prvenstvo i Evropa. Za 3 nedelje imamo evropsko prvenstvo u Francuskoj, nismo prisutni. Sve su to neke stvari koje moraju na neki način da se traži izlaz iz nje. Ono što je meni interesantno, da, naravno sad ja pratim vašu karijeru od nekog trenutka kada sam imao dovoljno godina da mogu da počnem da pratim. Tako da ajde da kažemo da od tih nekih 90-ih i od vaših trenerskih angažmana, da, nekako vi ste uvek dolazili u kritičnim trenucima za te klubove, popravljali stvari, bitno se drugačije igrao fudbal, imali ste rezultate. Šta je to što jedan trener donese i ovako uradi i svi igrači se ponašaju drugačije? Oni svi znaju da igraju fudbal. To... Svakako. Ali ima jedna stvar koja, moja deviza, vrlo prisutna u mom radu. Rekao sam više puta da dobri igrači ne podrazumevaju dobar tim. Da. A dobra atmosfera uvek pravi dobar tim. Pa možda i sada najbolji primjer Atletico Madrid i ajde kažemo Real iz Madrida čeka na 100 finale. Jeste. Atmosfera u Atletico perfektna. Svakako. To je... Svakako je, mislim da su napravili fantastičan rezultat da bi došli do finala. Eliminisali su prvaka Holandije, PSV, eliminisali su prvaka Španije, Barcelonu, eliminisali su prvaka Nemačke. Bayer. Što niko nije očekivao. Upravo to. I svakako, susret sa Real Madridom je veliki derbi. Znači, kapital Madrid će sigurno imati prvaka Evrope. Da. A drugi put u 3 sezone. Tri sezone. Da. Se sjećamo Lisabona. Da, ja sam se upoznali u Lisabonu na finalu Atletico. Ali, dve nedelje su na neki način sad prevagnule, jer dobili su
jedni i drugi mogućnost da se bolje pripreme za to finale, što nije bio slučaj u Lisabonu. Tako da mislim da je otvoreno, svakako za mene, Real Madrid u finalu ima mogućnost da spase jednu sezonu. Jer je to klub najveći na svetu koji na početku sezone računa na sve pobede u svim takmičenjima u kojima učestvuje. Što nije slučaj sa Atletico. Da. Atletico svakako je ovaj ispunio... Šta god osvoji, dobro je. Jeste, i već je počeo da priča o sljedećoj sezoni, već je kupio iz Benfike Gaetana, kupio je, produžio ugovor sa par igrača i već razmišlja o nečemu novom. Obišli su novi stadion, jer se da. Calderon zatvara. Tako da su to sve je vjerojatno neke... vama najteže pada. Pa da, jeste, ja sam od ljudi koji voli da počisti ispred svoje kuće. Kad sam došao u Calderon, stadion je bio ruina i napravili smo stadion od 5 zvezdica. Ponosan sam se na to. Imam puno pitanja vezanih za Atletico. Hoću samo još jedno o reprezentaciji i da završimo sa tim. Razlika ali u pristupu... Mogu da te zamolim samo nešto? Naravno, možete. Kako smo već pričali... Možete da mi naredite. Ne, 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 Atletico, pričali smo o Atletico i Real Madridu je aktuelno za 7 dana. Ja bih zamolio samo... Bane. Ja kao čovjek, ovaj, volim da, da poštijem dobre osobine srpskih građana. Uvijek sam došao da ne dođem praznih ruku. Praznih ruku, aha. Sam došao da ti, ti ponudim jedan poklon. Ali ovo je ovaj neki stariji, a? Ovo je pre 20 godina kad smo osvojili duplu krunu sa Atletico Madridom. Hvala, mnogo vam hvala. Pa hvala. Ovo ću da nosim onda na finalu. Mogu njemu da gledam finale. Vidjet ću prvo gde mi je karta. Ako je među Realovim navijačima, onda ga neću nositi. Ako je među Atleticom, onda ću nositi. Ali ću ti reći, ja sam sinoć bio u Madridu na jednom velikom finalu Barcelone i Sevilje. Pola, 55.000 ljudi, bila je atmosfera, da je bilo i zajedničkih dresova i nije smetalo. Pa tu u Evropi inače je običaj, nego ja dolazim iz Srbije i onda stalno imam taj... Meni se desilo jednom na Banjici. Ja sam sa Banjici. I krenuo sam na zvezdinu utakmicu sa šalom oko vrata i kako sam ovako iskoračio, tako sam upao među 20 Radovih navijača koji su spremali da gledaju rad. I onda mi je samo jedan od njih rekao, dobro, komšo, majko mu, pa nema smisla, živiš ovdje. Ja sam rekao, pravo ste, izvinjam se, stavio ovo pod jaknu i otišao na... Ali ću ti isto reći, kad sam bio selektor, posebno sam ponosan jer je Marakana, sjeća se fantastično utakmice protiv Francuza, gdje je bilo priča da ćemo zviždati himne, nije se zviždalo, imali sjajno. Smo orla koji je skrenuo pažnju, ta slika koju nosim sa sobom je jedna velika pobjeda srpske nacije, mi koliko god uvijek se branimo da nam je to izgovor, znamo i da budemo i bolji. Apsolutno znam, da. Apsolutno znam. Ajde da onda pustimo, imamo jedan miks golova iz tog perioda kad ste odlili reprezentaciju, pa da pogledamo malo. Hvala Ivane. A ne, sad je malo. I situacija je takva da ako čovjek hoće pustiti neke uspehe naše reprezentacije, mora da pušta vaše snimke, tako da ne. Ali generalno, ono što je meni, kako se ja sjećam tog perioda kad ste preuzeli reprezentaciju, pristup igri igrača je bio potpuno drugačiji. Yes. I imali ste neka vaša otkrovenja, su bila Lana Jovanović, Krasić, Pantelića ste vratili u reprezentaciju koju dosta dobro igra u napadu, ubacili Milijaša koji igra u domaćem prvenstvu tada, mlađi od ostalih. Imali smo fantastičnu atmosferu. Od prvog dana smo se dogovorili da smo familija. I niko nije izlazio iz tog okruga. I zaista sam na to ponosan. Jer, što sam i rekao malo pre, prava atmosfera donosi prave rezultate. Imate zanimljivu anegdotu sa Krasićem. Sad smo vidjeli jedan njegov lep gol, pa ste mi to rekli. U svakom slučaju to je bila utakmica u Beču. Prvo ću da se pohvalim da smo dan pre utakmice bili gosti kod naših gastarbajtera. To je bila fantazija, cijela je reprezentacija pre odlaska na trening. Otišli smo u naš klub. Sačekala su nas deca na centru i aplaudirali Srbija, Srbija. Odradili smo trening, završilo se. Ja zovem Miloša ovdje pored mene, zagradim ga, kažem, sine, reci mi, sve radimo cirkulaciju s jedne strane, a druge stvorimo prostor, a to slobodimo da imaš mogućnost na 1-1. A ti šta da radiš? Ne preuzeš odgovornost i vratiš nazad loptu svom saigraču. Što ne pokušaš da predribraš i da pokušaš da šutneš, možda će dati gol.
nije prošlo 10 minuta sutradan utakmici. Miloš, prosi, gol. Hoću da kažem, upravo naša konvivencija, naš način življenja je bio na taj način. Ja ću da, sad ćemo napraviti kratku pauzu za reklame. Svaka. I onda ćemo da nastavimo priču o vašoj internacionalnoj karijeri i karijeri u Partizanu, što je za mene vrlo interesantno. Imamo neke lepe snimke koje smo našli i mislim da će vam odgovarati. Hvala. Ostanite sa nama i nakon reklama zabavlja vas bend Dane Štajdohara. Mi nastavljamo razgovor sa Radomirom Antićem. Ostanite sa nama, saznaćete kako je Radomir osvojio titulu prvaka Turske. Dao sam pobedonosni gol koji je značio titulu. Razbio sam glavu i završio sam u bolnici. Na koga je ličio Radomir dok je igrao u Lutonu? Hvala, nemoj više voliti. Mnogo mi je neprijatno. Osim što ličite na Silvestra Stallonea u to vreme. Ko je platio da Atletico dovede Milinka Pantića? Sad svi pričaju, kaže ne, ako ti nećeš da ga dovedeš, ja ću platiti iz svog džepa. On imao drugo i onda smo doveli Milinka Pantića. Ste platili Vilijom? Platio. Zašto su fudbaleri Atletika nosili papuče? Kaže, zašto? Da ne smetate susedu ispred. A sused je bio Real Madrid. Real Madrid, da. I čućete Sofiju Perić uživo iz našeg studija. Pa, da krenemo od Partizana. Može. Vi ste igrali u Partizanu, ako se ne varam, posle one generacije koja je napravila onaj uspeh u finale Kupa šampiona. Jeste, ja sam došao 70. godine u Partizan. Bio sam 7 godina. Mogu da se pohvalim... Osvojili ste titulu, ili tako? Mogu da se pohvalim da sam u to vreme bio igrač koji je odigrao najveći broj utakmica. Da sam bio kapiten Evo je vaša Partizana. Slika. Dobra frizura. Nosila se ranije dugo. I tako, mislim da sam iz Partizana poneo jedne vrednosti ljudske, sam mnogo trenera od kojih sam mnogo toga naučio i zaista sam ponosan. Ali ste fantastični saigrač, vi ste bili u super generaciji, Moca Vukotić je bio kapiten, je li tako? Moca je malo mlađi, ali je bio kapiten, Bjeković je bio pre toga Ilija Katić. Malo smo združili sa Borom Milutinovićem koji je otišao malo ranije, ali dobro, prolazili smo, odlazili, dolazili. Ali ostala je za nama ovako jedna lepa uspona. To je bila, nekako, čitava zemlja je bila mnogo ozbiljnija, tako da kažemo. Sad ja ne bih ovdje ispraćao neki jugo nostalgičar. Ja ne želim mnogo za kao bratstvom i jedinstvom, ali zaista mislim da Jugoslavija bila jedna izuzetna država, superiorna u odnosu na sve ove koje su iz nje kasnije nastale. To je neki moj utisak. Ja ću ti reći kako ja gledam na sve te stvari. Ja sam od ljudi koji... voli tradiciju, živo sam u različitim kulturama. Ponosan sam što sam bio 5 godina u Engleskoj, sam naučio mnoge stvari od njih. I krivo mi je kad mnoge stvari zaboravljam. Da. I čak dođeš u situaciju da razmišljaš da sadašnjost hoće da izbriši prošlost. Zato što je prošlost bila na jedan drugi način organizovana. Da. Ja nisam za to. Ja mislim da je uvek, to govorim mojim prijateljima u Španiji, teško kad hoćeš da izbrišeš ono od čega si pošao. Da ovako, bilo je ovako ili onako, ali bilo je naše. Da, ne treba brisati uspomene iz sporta, recimo, jer u tome smo zaista bili superiorni u to vreme i kasnije danas kad gledate neka evropska prvenstva, košarka i vaterpolo igraju, košarku igraju sve bivše republike na evropskom prvenstvu. To je bio slučaj na prošlom, što je zaista nevjerovatno. Ali ako hoćete, ja mislim da imamo snimak neki iz tog vremena Partizana, sam malo podsjetio. Veoma mi se dopao ovaj materijal koji sam našao. Zavišić je poslužio dribling i to kakav dribling, pa centar šut za odluku. Bjeković je majstor za ovakav tren. I oni su osvojili šampionsku titulu. Takve publike ove jeseni nije bilo. Ova radost nije samo za stadion. Velika crno-bela reka kreće i pronosi pobedu svojih ljubimaca Beogradom do ovog znamenja na kome je sa sportskom zastavom Trg Republike bio još lepši. Sa obe titule i igrači Partizana i njihovi navijači bili su ove jeseni pravi šampioni. Mene stalno optužuju da sam mnogo crveno-belo, ja sam htio pustim eto i... Ako je, hvala ti na tome. Bilo je zanimljivo prvenstvo, vi ste dobili valjda Olimpiju, tako, u posljednjem kolu. Ja sam bio tada... U posljednjem minutu je pao gol. Drugi deo prvenstva sam bio u vojsci, upravo u Ljubljani. Bio sam
Tito vojnik, šta da kažem. Mnogi futboleri su mogli, u stvari svi su morali da odslužuju. Jeste, ali kako smo bio reprezentativac, nisam mogao da služim vojsku u mojoj republici. Morao sam da bio u drugoj republici. To su bile te, te jugoslovenske navike, da. Gdje ste otišli iz Partizana? Koji prvi klub? Iz Partizana prvi klub je bio Fenerbahče. Fenerbahče, pokojni Toma Kvaloperović, trener Partizana, me je pozvao. I zaista sam bio oduševljen. Prvo sam upoznao jednu kulturu koje sam se plašio. Da, naravno. Ili Srbija, Jugoslavija i Turska. Dobro, da, učili smo one narodne pesme upravo u školi, pa čovjek zamišljao te Turke kao najveće zlo. To je, I onda sam u jednom trenutku rekao da je za mene Istanbul u to vreme bio najlepši grad. Grad koji je prostranjen na dva kontinenta, sa dva mora okolo. Bili smo prvaci. I tu da se pohvalim, u zadnjoj utakmici protiv lokalnog rivala Galatasaraja dao sam pobedonosni gol koji je značio titulu. Razbio sam glavu i završio sam u bolnici. Tako. I sve na istoj utakmici bilo. Upravo to. Kad je došao Luton? Odmah ne, posle toga i to da malo povežemo, imao sam ugovor na dve godine, ali posle prve godine sam bio proglašen i najboljim igračem. Ali sam otišao jer je politička situacija u to vrijeme bila, sjećam se državnog udara generala Evrena. Ja sam imao, bio sam oženjen, imao dvoje dece i onda sam dobio ponudu od naše pokojnog i mog velikog prijatelja, bivšeg Vujadina Boškova u Saragosi. I onda sam napustio i otišao u Saragosu. Koliko je Boškov bio bitan za vas i za vašu karijeru? Ne samo kao za karijeru. Ja sam upoznao mnogo ljudi, ali čoveka, njegovih karakteristika, to je i u odnos za familiju, vaspitanje dece. Ja sam posle od njega prihvatao da svakom mom saigraču pokušam da utičem na koji način se ulažu pare, kako se stvara kuća, kako se stvara porodica. Upravo to. Ja sam zaista srećan čovjek što sam imao za njega za prijatelja. Da, on je, mnogi ljudi iz srpskog fudbala ga zaista hvala, ja nisam nikada ga poznam, ali to je jedan od onih ljudi za koga mi niko nikada nije rekao pola ružne reči, nego samo reči. On i Jelena za mene su bili više od prijatelja, familije. Da li možda vi mislite da ste jedan od naslednika, ako stavimo Boškova i Miljanića kao neku generaciju pre vas trenersku, da možda vi i Bora Milutinović kasnije ste nasledili njih, možda čak bili uspešniji u nekim segmentima? Pa i svakako, i oni su i kao i ja, kasnije smo se bavili sobom, odnosno bavili aktuelnošću života. Svakako, vreme donosi druge kvalitete, prevazila se i ti moraš da budeš u situaciji aktuelna. Zato da mogu i da se pohvalim da u španskom sam fudbal uveo mnogo toga, jedan od detalja. Znači, trening oporavka posle utakmice, oporavak, da bi igrač posle toga imao slobodan dan. Da. Što je svakako bilo, ranije se nije radilo. I igrači to sigurno obožavaju. Pa, upravo to, mimo treninga, imali smo još jednu mnogo lepu stvar. To se zove konvivencija. Konvivencija je posle treninga u petak, u 10 sati, znači, svi se okupimo, znači, istuširano okupimo se i sednemo, i popijemo pivo, malo uzmemo nešto da pojedemo i ispričamo se između sebe. Da, i se radi to danas? Od tog vremena manje više svi rade. A, dobro. To recimo nisam znao. Detalj. Bio sam, samo da se ne razvodim mnogo, bio sam trener Barcelone i zovem kapitene, jer uvek su kapiteni ti koji vode glavnu reč. Kažem, ja imam taj običaj kako vam to izgleda. Bio je Pužo, Luis Enrique koji je trener sa Barcelone, Frank de Boer, Xavi. Kaže, joj, mister fenomenal. Ja sednem sa strane prvi put i gledam tamo pet Holanđana igraju karte, tamo četiri Argentinca, ovde tri. Znači, tu smo. Završi se sve to. Ja kažem, više nećemo raditi to. Što, mister, bilo je lepo? Kažem, da, pivo je bilo hladno, tortilja je bila topla i sve. Kaže, molim te, ona kaže, sad ste mi pokazali zbog čega ćete ispasti iz lige. Ili između sebe nemate komunikaciju. Vi ste preuzeli, to pričate ovom drugi put kad ste preuzeli. Prvi put Barcelonu kad sam preuzeli. Ali bila je drama neka. Bili su bliže opstanku nego gore.
Kaže, molim te još jednom, kaže, kako ko hoće, da li po meni ne. Sljedeći put su, ja sedem sa strane, svako između sebe priča i doveli su decu, sve. Počeli smo pobeđujemo i sve smo utakmice pobedili. Da, imali ste neku nevjerojatnu seriju do kraja prvenstva. Upravo. Hoću da pustim snimak iz Engleske koji sam našao, koji je za mene bio spektakularan. U pitanju je Luton, ako se ne varam. Back there, and Antic coming in. 1-1. Only his third goal of the season, and a very good reply by Luton. Going on to 28-30 yards, they've opted against the hard shot, I think, because Moss has peeled away. But Antic has a go and scores. Oh, Peter Shilton hangs his head. But what a tremendous strike from Antic. Peter Shilton, to sam te kažem sam. Nema mnogo ljudi koji su probušili Shiltona s 30 metara. 5 minutes left and Horton's pass intercepted by Baker. And he didn't get a good touch on the ball. Aylock got it instead. Steen drove it low against Caton. And Steen again. And he gets the cross in. And Williams has gone. Antic! Prekini sramota, ne? Jer ima još izjava na engleskom. Well, let's speak to the man that scored. Raddy, when you went on, what did David Pleat say to you? Well, he know what I have to do. My only mind was score winner. Yeah. And the day I do, yeah. Let's have a word with Brian Steen, who actually laid the goal on. Ivane, hvala, nemoj više, molim. Mnogo mi je neprijatno. Osim što ličite na Silvestra Stallonea u to vreme. Pričali ste o bitnom golu koji ste dali za Fenerbahče. Ovo je takođe užasno važan gol. Sačuvali ste Luton. Ostali smo u lige, a Manchester City je ispao iz lige i trebalo im je 7 godina da se vratili u prvu ligu. Da se vratite nazad. Yes. I probušili ste Shiltona s 30 metara, što je vratno nema mnogo ljudi na ovom svetu koji su uspeli. Rekao sam i mogu narodu da posvetim. Imao sam sreće da 5 godina upoznam Englesku i za mene i za moju familiju bilo jedan univerzitet moga života. Pa... mnogo toga što sam prihvatio od njih, mnogo mi je prijelo u fudbalu posebno. Pa ne kažu džabe kolevka fudbala, to je Jeste. Mnogo tamo može da se nauči. Upravo. U Španiji pravite darmar trenerski, može slobodno reći tako. Jedan ste od nekih ljudi koji su trenirali i Real iz Madrida i Atletico iz Madrida i Barcelonu i još sijaset klubova. Samo da ti kažem, nisam retkih ljudi. Ima mnogo. Samo jedan. To se tamo kada nisam bilo. Sigurno da ste jedini pri kojeg ne znam reke. Nego sad ako ispane da je bilo petorica, šestorica, onda ode sve. Ono što je, verovatno sad neću ja, ali kako sam ja to doživio, da vam je verovatno uspeh s Atletico Madridom negde je onako najdraži, bio je neverovatan, bio je na nivou onoga što je Leicester možda uradio ove godine u Engleskoj. Jeste, posebno mogu da ti otkrijem malo način kako kad sam preuzeo Atletico Madrid, imao sam druge ponude finansijske jače i klubova koji su imali manje problema. Međutim, opredelio sam se da bi sebi pokazao da u najtežim situacijama mogu da odgovorim zahtjevima. Vi ste pregovarali s Valencijom, je li tako? Pravo to. I jednu stvar koju ima sličnosti kad sam preuzeo reprezentaciju Srbije, sam preuzeo Atletico Madrid. Prvo sam pitao sebe koga predstavlja Atletico Madrid? I odgovor je bio srednju klasu. Ljudi španski koji možda imaju problema da završe do kraja meseca. Običan narod. Običan narod, ali nikad neće priznati da je inferiorno bilo koga. Naravno. Ja sam to rekao i za Srbe. Nijednu utakmicu sa mnom kao selektorom nismo počeli da budemo inferiorni u odnosu na druge. Uvijek smo išli sa tim da dobijemo utakmicu. Jer to ide sa mentalitetom našeg naroda. Tako. Imamo problema, ali nikad nećemo prihvatiti da smo inferiori u odnosu na drugi. Nismo luzeri po prirodi. Upravo to. I slučaj sa Atletico Madridom zaista je bilo dosta problema. Ali smo od početka napravili jednu fantastičnu porodičnu atmosferu koja nas je dovela da smo prvi put i jedini put u istoriji osvojili i prvenstvo i kup sa jednim autoritetom, jednim načinom igre koja je meni posebno prijala kao čoveku koji voli fudbal, dominantan. Nismo bili iz faze odbrane, nego smo igrali
dominirali u svim utakmicama. Veliko igrao fantastičan fudbal i posebno s istekom Milinko Pantić, ako se dobro sećam, koji je bio malte nezaboravljen. Imamo jednu anegdotu posebno. Čuveni Jesus Hildez, predsjednik kluba. Ja sam analizirao ekipu i Milinko je bio u Panionisu. A ja sam bio od ljudi koji ga je doveo kad je bio u Partizanu. I onda sam ocenio da mi treba takav profil igrača. I normalno, Jesus Hill kaže, pre toga je 10 trenera oterao. Kaže, ovaj hoće da mi dovede nekog njegovog prijatelja. I sad svi pričaju, kaže, ne, ako ti nećeš da ga dovedeš, ja ću platiti iz svog džepa. On je imao druga i onda smo doveli Milinka Pantića. I ste platili Vilion? Platio je. Kako je on bio za saradnju, važno je centričnog predsjednika kluba? Bio je čovjek koji nikad bio je veliki ambiciozan čovjek. Došao je iz male sredine i uvek je želeo najviše. Sad uvek između želja i realnosti ne ispunjavao za fudbalu, posebno imao je trenere koji su mu dolazili iz diskoteke, tako da je imao razloga da ih smeni. Ja nije slučaj sa mnom. Jednom je sišao kod mene u slačionicu i ja pred utakmicu napišem ko šta radi u kojim situacijama. Kaže, šta mi je ovo? Kaže, ja to nikad nisam vidio. I tu je Radomir opet dobio neki poen. Neki poen. Osim poena dobili ste bistu ispred stadiona koja je sad premeštena, ako se ne varam, u muzeji kluba. Jeste, imam je i kući i meni i Milinku su napravili. To zaista redka čast. Jeste. Sinoć sam bio na Calderonu i na ćošku, odakle je Milinko šutirao kornere. Svaka utakmica Atletika kod kuće ima buket sreće. I dan dan. Fenomenalno. Da, ajde onda da uradimo ovako, da prije nego što vas malo pitamo o Realu i Barceloni, da onda pogledamo jedan miks golova iz vremena Atletika Madrida. Imam jednu anegdotu, ali neću. A zašto, bo recite to. Posle drugog kola, prvo smo dobili kući 4-1, Real Sociedad, drugo Santander 4-0 i vraćali smo se autobusu. I onda smo normalno stali da večeramo. I onda smo večerali, svi smo prezdovani, dobili 4-0 i onda svi igrači mora trener da održi zdravicu. I trener ustaje da ste živi, zdravi, da sve da vam bude kako treba. Ali kaže, jedina ova situacija ima jednu lošu stvar. Kaže, šta? Kaže, od sada morate nositi papuče ili patike. Kaže, zašto? Da ne smetate susedu ispod. A sused je bio Real Madrid. Real Madrid, da. I kada je bila pauza? Kada je ostavljena prethodna titula za Atletico? Posle koliko godina ste vi osvojili? Ne sjećam se. Da, pa to, verovatno, niko nema taj podatak. Jeste, i ovo je jedini rezultat u 105 ili 115 godina istorije. Postojanja kluba. Vaši igrači, Simeone, Caminero i ne mogu setim sada trećeg. Biscaino. Oni, ovo je trener, ovo je direktor. Drugi pomoćni trener. I ovo je pomoćni trener. Praktično vode klub danas. Jeste. Da li možda u nečemu što oni rade prepoznajete nešto što su naučili kod vas? Kako ne? Preveli su prekide igre. To im donosi prošle godine. Su bile ekipa koja najviše gola dala iz prekide igre. Juče sam, preključe sam imao opet vraćam se u aktuelnost, 3 stranice u Marci, najčuvenijem španskom listu, i onda su pokazali da koristimo isti hotel za koncentraciju, zato što donosi sreću. Pa dobro, zna Diego to sigurno. Pa onda ste mi rekli da smo gledali neki video, da ste kao trener, mislim da smo gledali video reprezentacije, da ste ponosni na golove koji se postižu posle prekida, jer oni zapravo pokazuju da se na trenizima nešto radilo i da postoji neka taktika. Ja sam od ljudi koji mnogo voli da dogovorom dođe do zajedničke ideje i da svakom igraču postavi uslove koji su u svrsi sa njegove vrlinama. Svi imamo neke mane. Ako je potencijaš na mani, onda manu se još više uvuče u sebe. Znači uvijek pokušavaš da napraviš tim gdje jedan igrač, jedan čovjek, ne samo igrač, maksimalno bude iskorišen u skladu sa njegovim vrlinama, ne manama. Možda ikada u srpskom futbolu urađeno jedino sa generacijom Zvezde koja je osvojila kup šampiona. Moguće. Tu je svako imao svoju ulogu, zna se ovaj trči, ovaj centrira. Jeste, ali u svakom slučaju izuzetno bitno znati, prepoznati zajedničku ideju.
I taj timski duh koji Diego Simeone toliko da ja gledam, kad gledam utakmicu, ja vidim da bi oni svi poginuli za njega lično. Nije tu sad više bitan klub i ovo i ono, nego njihov odnos je takav da je to fascinantno prosto. I mislim da zaista su napravili fantastičnu sezonu i u svakom slučaju očekujemo u nedelju u Milanu dobre vesti. Trenerski posao je mnogo stresan. Da, ja navijam za Atletiku u tom finalu, da se zna, tako da, kao i u prošlom. Ja sam u prošlom otišao s terena kad je Real izjednačio, iznervirao sam se mnogo i napustio sam stadion jer mi je bilo jasno kuda to ide. Trenerski posao je jedan od najstresnijih definitivno. To je jedna mašina za mlevenje mesa koja čoveka uništava i psihički i fizički i razlače ga po novinama i diže ga u nebesa, ima i lepog i ružnog. Kako vi sada to vidite? Kao i svi javne profesije, ima svojih pozitivnih i loših stvari. Ja sam imao sad u zadnje vreme dva iskustva iz Kine. Da. Bio sam u Shandongu, bio sam u Hebeju. Upoznao sam malo kulturu Kine i osjećam se kao čovjek mojih godina privilegovan što sam upoznao jednu drugu kulturu. Imao sam prilike kad sam bio u Jinanu da obiđem muzej čuvenog filozofa, ali jednu krilaticu koja je izuzetno važna. Kaže, ako nađeš posao koji ti se sviđa, nikad više nećeš raditi. Pa da, dobro, jeste. Prihvatam. I radi se o Konfučiju. Konfučiju, da. Jeste. I mislim da je to, kad meni pričaš fudbalu, ja sam spreman da u jednom trenutku gledam 5 utakmica. Ja sam čuo da svakog vikenda gledate oko 15 utakmica. Jeste, ali ne gledam celu utakmicu, gledam detalje, gledam kako iskorišćavaju pojedince, na koji način. Da li postoji u ovom trenutku neki tim, ne da mi kažete da biste volili da ga trenirate, ne pitam to, nego da li postoji neki tim koji ima možda neki problem da ga vi prepoznajete i da znate da ako biste došli, da biste tim jednim potezom potpuno promenili sudbinu tog tima? Pa u svakom slučaju, uvek je bilo tako. Sigurno primećujete uvek, to. Uvek je bilo tako. Fudbal je jedna igra koja sa svojim zakonima. I normalno, nisam od ljudi. Nisam od ljudi koji je rob sistema. Naprotiv, uvek sa mojim igračima samo govorio o dve faze. Šta radimo kad imamo loptu i šta radimo kad protivnik ima loptu. Ništa više. I to je to. To je to. Ok, koristan savjet za sve koji žele se baje trenerskim trenerskim poslom. Ja slučajno onako sa strane znam koliko vam je porodica važna. Da. Možda možemo iskoristiti priliku da ih sve pozdravimo, pošto sam siguran da će gledati ovo. Siguran sam. Da. Ili imate neke favorite i kako organizujete igru unutar porodice? Ne, osjećam se privilegovani. Ja živim, imam četvoro unučadi i to je privilegija života. Ja svakako pokušavam da budem dobar deda, zadovoljan sam što sam deda i u svakom slučaju to mi ne smeta, nasuprot. Mislim da sam... Da li vam je sada to važnije od samog posla? Da biste radije sad proveli vreme s unucima nego u nekom klubu? Kako? Pa znaš šta, oni rastu u jednoj vrlo brzo, imaju dvoje po 9 godina, 12 i 14 godina sportisti su, dečaci igraju fudbal, devojčice igraju tenis i to je priča da imaju dobru budućnost. Super. Ja sam tu da pomognem. Dobro, vi ćete sigurno raditi na mentalnom sklopu njihovom kad postanu ozbiljni sportisti jednog dana. I imaju taj gen, očigledno. Ja sam tu da ako im treba neka pomoć da podelimo, tu sam. Ali da im ja nametim nešto, svako mora da donosi svoj odnos. Šta vi mislite sada, zašto su dede mekše prema unucima nego prema svoje deci? Zaista ne znam, ima različitih dede. Ali je činjenica da je tako, a? Ima različitih dede. Različitih dede ima. Dobro, ali je dobre dede. Dobre dede uvijek bolje prema unucima nego što je bio prema. Moj čale, recimo moje čerki, dozvoljava sve ono što meni nikada nije. Nisam sigurno. Ja sam malo ljubomoran na to. Mislim da nije u redu. Mada bi bilo glupo da mu sad sedem na ramena i pokorim frizuru. To je malo... Ne. Bolje se bi izgledalo, svako će. Da, to je... Užice. Bitan grad za vas. Negde sam pročitao ko vašu izjavu da vam uvijek pomalo nedostaje gradska kafana. Jeste, jeste. To je mesto gde se osjećam zadovoljnim. Jer istom ću li kažem, vreme koje sam doživeo, postao sam više vizualac nego lektor. I možda mi smeta to da neki put i ne govorim načinom kako bi trebao da se izražavam. Ili nekako je
vreme pokazalo da one čitanke, one lektura koje sam ja čitao nisu prošle kroz istoriju. Da. Nećete govoriti o Berlinskom zidu i sve ostalo, ali i meni u mojoj profesiji mislim da mi koristi da sam vizualac. Gledam svako kako se ponaša u određenim situacijama i to mi mnogo više znači nego reči. I tako da Užice, gradska kafana, trg, ne znam sad kako se zvala se Partizana u moje vreme. Sad se ne zove tako zove. Jeste, ja sam 7 godina bio, 8, kad su počeli da ga grade, bila je žitna pijaca pre toga tu. I kad dođem tamo, vraćam se u neko vreme koje je meni mnogo prija. Nosite tu uspomenu sa sobom uvijek. Došli smo do samog kraja. I kada gostuju u emisiji ljudi kao što ste vi, ja volim da uvijek pošaljem neku poruku mladima koji ovo gledaju, zato što mislim da ste svakako čovjek od koga može mnogo da se nauči, na koga mnogi mogu da se ugledaju, i igrači, i treneri, ali i uopšte ljudi čime god da se bave. Ja verujem da svi ljudi koji su uspešni u svojim poslovima, da je to jedan univerzalni kod koji nose u svojoj duši i u glavi. Pa poručite nešto mladima. Evo, možda da vam kažem, imao sam zaista veliko zadovoljstvo i to skoro, predno 4-5 meseci u našem Užicu da budem gost u Užičkoj gimnaziji. Bilo je zaista mnogo dece, pričali smo o svemu i o reprezentaciji, pričali smo o životu, o različitim kulturama, istorijama. Zaista je bilo predivno. Upijala se deca. Trebali se opredele za budućnost. I na kraju priđe jedan dečko, kaže mister, on nazovu mister, kaže da li može fudbal da se igra, a da se ne ide u školu? I ja sam ga pogledao onako, zaista sam zadovoljstan, kažem, sine, naravno da može. A šta ćemo da radimo posle fudbala? Kaže, u pravu ste, ićemo u školu. Znači da se obrazuju. To je najbolje što može da im poručim. Ja ne prestajem bez dresova, ali ovo je za sutra, za naš veliki... Za decu. Ovo je Aceli za decu. Hvala najljepši. Hvala najljepši. Dobre, da, lepo, s mojim prezimom. Mnogo vam hvala. Stano vam mnogo hvala. A vreme je za reklame i našu muzičku gošću. Sa nama je večera Sofija Perić, koja će nam izvesti numeru Tika Tak. Ostanite sa nama i nakon reklamu. Custom made show tour. Za sam kraj ja ne mogu da pozovem ljude da dođu na utakmicu, jer utakmica već bila, ali mogu da se zahvalim svima koji su uzeli učešće u ovoj utakmici, svima koji su došli da gledaju, svima koji su slali SMS-ove, koji su kupili kartu i zaista učestvovali u ovoj jednoj divnoj akciji, da čestitam organizatorima na nečemu velikom i plemenitom što su radili. Vama, gospodine Antiću, dugujem veliku zahvalnost što ste bili moj gost. Zaista će ova emisija ući na tu moju zlatnu policu, intimno onako kako ja to vidim. I velika mi čast što sam imao priliku da razgovaram sa vama. Hvala, Ivane. Želim se najbolje. Hvala. Mi se gledamo u ponedeljak u 22 na prvoj večer s Ivanom Ivanovićem. Laku noć, hvala vam.